Grnčarstvo je jedno od najstarijih zanata kojima se čovjek bavi od davnina. U Srbiji je grnčarstvo oduvek bilo prisutno kao zanat. Sredinom 19. veka Pirot je bio centar grnčarskog zanata u Srbiji sa čak 40 grnčarskih radionica. A o tome svedoči priča Vladimira Minčića koji se ovim zanatom bavi ceo jedan radni vek, a poreklom je upravo iz Pirota i sa žaljenjem konstatuje da je ovaj zanat pred izumiranjem. Groz zaboravljen, ne malo zaboravljen i ne znam da li slučajno, namerno, tako da skrenut je sa svih, znači i škola i svuda, nemate sad, oni su ga sveli i svrstali u umetničke zanate, tako da bi sad jedan dečak ili devojčica koja hoće da uči ovaj zanat mora da bude odličan đak. A za ovaj zanat trebaju baš onako barabe koji neće da uče školu, koji hoće da tegle, jer je, pored ove lepote na točku koja se vidi, dosta fizički naporan posao. Znači, treba se kopa glina da se suši, da se peče, ima puno posla naokolo. Tako da, naš zanat je baš onako u teškom zapličku i ne znam kako će da izađe na videlo. Deca su zauzeta, znači ruke su im zauzete telefonima, u nekom svom su svetu i nemaju vremena za ništa. Ovde treba puno vremena i puno volje da se radi. Koliko dugo se vi bavite ovim zanatom? Tačno 40 godina. I kako ste vi počeli? Pa tako što nisam hteo da idem u školu i otišao sam na zanat u radionicu, gde sam proveo, boga mi, 6 godina gde sam učio zanat. I posle toga sam otvorio svoju radionicu i do dan danas to radim. Tako da. Gde nabavljate materijal? Pa materijal sami spremamo, glinu, znači, kopamo, pronalazimo je u prirodi, jer naša zemlja je bar glinama bogata. I tako svi ovi naši stari zanati su tako i zamišljeni, da se ništa ne kupuje, nego samo sam majstor to da nađe i da pripremi. Tako da bez puno ulaganja može nešto da se napravi i da se proda, da se zaradi nešto. I upravo tada kada ste vi počinjali sa ovim zanatom, koja je razlika sada kada biste napravili paralelu između današnjeg vremena i tada? Koliko se zapravo ovaj zanat tada cenio? Pa to je bila još bivša Jugoslavija, onda sve se cenilo. Znači sve što je, bilo je mnogo veće tržište i ljudi su imali više novca, tako da čovjek bilo šta da je radio, mogao je mnogo lepo da zaradi. E sad, posle toga je došlo do raspada svega i kako su svi prošli, tako smo i mi majstori. Svako je morao da se snalazi na svoj način. Ali u principu, ako se radi, zaradi se, ako se ne radi, ali kada se ovako ti stari zanati i svoji porodični biznisi rade, oni se radi i kad ima para i kad nema para. Znači, neke godine su kad se i zaradi, druge godine kad se to malo troši i tako se to presipa i šuplje u prazno, ali je uvek porodica na okupu, svi se tu bave, svi su angažovani i to je lepota ovog zanata. Predmeti od sirove gline, koja je veoma mekana, lako se oblikuju kada je grnčar majstor svog zanata. Uglavnom pravimo saksije i ukrasne predmete. Znači, naša glina je takva, mi ne pravimo ove upotrebne za kuvanje, ali pravimo zato sve ove druge stvari. To smo se specijalizirali, pravimo sve, znači, što može da se napravi za dvorište, od tih lepih stvari, figurica, fenjera, svetiljke, znači sve što za baštu i za kuću. A kako nastaju šare? Šare nastaju tako što se samo, znači, prisloni, to je jedan vid od šaranja, znači ove alatkica se samo prisloni i ona ostavlja tragove na glini. Eto, šare same niču iz oblika. To je jedna vrsta, ima onda šaranje glinama, glazurama, znači farbama, ima više vrsta ukrašavanja. Šta je vama najzanimljivije i onako da kažemo da je vama najbliže srcu? Kada je ovaj posao u pitanju? Pa da vam kažem, tu nema, ja sam... Da li je to taj finalni deo kada pravite šare, sama izrada? Šta je ono što vi najviše volite?
Pa glina je takav materijal koji daje mogućnost da čovek da može da se izrazi, da napravi nešto od ničega, nešto da bude. To je ta lepota. A drugo, to je nama porodično, znači to se bavio i deda i otac i ja, tako da ne znam, mi smo miris gline u radionici kad se oseti i to je nešto što nas tera da... Dakle, ovo je kod vas u porodici duže od 40 godina. 40 godina se vi bavite? Ja se 40 godina bavim. Moj otac nije baš se bavio, ali moj deda se bavio. Znači, on je još išao i još u Rumuniju da uči zanat, pa Solunski front, sve gde su prošli, pa smo u Vršac imali jednu radionicu, pa Skoplje, pa evo sad mi smo u Barajevo. Tako da, ovim zanatom smo proputovali, a mi smo Piroćanci, poreklom. Tako da, to je... Dakle, i putovanja su tu pored posla? Pa kako nisu, evo idemo na izložbe, prodajemo, znači idemo po Vojvodinu, Novi Sad, gore, išli smo do Suboticu, Sombor, Vršac, nema gde ni koje mesto nismo išli, isto po Beogradu idemo kad su ovi sajmovi, onda Smederevska Palanka, ne znam gde, Požarevac, ba sve smo obišli, znači tako da prodajemo robu. Jel se interesuju mladi? Boga mi, slabo se interesuju, a i ti koji se pojave vrlo brzo izgube volju. Znači, nemaju podršku ni od porodice, a i sami nisu baš nešto angažovani. Svima je to, privuče ih ovo malo što je ta atraktivnost dok se to oblikuje. Međutim, posle nemaju oni vremena to dok se čeka, dok se... peče, dok se to sređuje, udešava, tu gube interesovanje. Znači, to je zanat koji ima puno još drugih zanata koji treba da se radi. E, tu je malo nastaje... Pa gde nastaje problem? Pa problem nastaje u tom što nemaju vremena, što bi oni to odmah da bude i da ga odmah vide. Znači, jer sad jedan predmet kad napravimo, njemu treba bar nedelju dana da se suši, pa onda ide pečenje, pa onda ide farbanje i sve, dok, znači, treba 10-15 dana da dobijete jedan gotov proizvod. I onda treba na pijace izađe i onda se čekaju parice. I ako nema parice, onda svi se tu razbeže odmah. Ručno oblikovanje gline najraniji je metod formiranja predmeta od gline. U procesu obrade sa grnčarskim kolom ili točkom, koji grnčar okreće stopalom, glinena kugla stavlja se u centar točka, pri čemu se ručno oblikuje, a na taj način iz gline se odstranjuje i višak vode. Pri ovom procesu rotirajuća mekana glinena masa oblikuje se pritiskanjem i nežnim izvlačenjem mase ka spoljašnjosti radi formiranja oblika.